zaista puno radova ima kada pričamo o gasifikaciji, proširenju mreže. Onaj najznačajniji deo odnosi se svakako na privredne industrijske objekte. I to su velike stvari, dakle pričamo o priključenju, to je Tajersa na gasnu mrežu i to smo već pominjali 100 puta koliko je to značajno. Koliko god građani misle kakve sad mi imamo veze i što je sad nama bitno da predsednik opštine priča o priključenju, to je Tajersa na gasnu mrežu. Evo, u pola rečenicu ću objasniti zašto je to bitno. Bitno je zato što kada se priključi to je Tajers ima gotovo u punom kapacitetu, kada bude imaće gotovo potrošnju koji celu danas Ingas prometuje kada pričamo o prostom protoku gasa kroz našu opštinu. Dakle, ostvarujemo dobit se vraća u budžet opštine i mi iz te dobiti možemo da financiramo parkove, škole, ulice, vodovodnu mrežu, dom zdravlja i sve ono ostalo što radimo. Zato je to bitno i zato ja pominjem zašto su te stvari veoma važne. Dakle, ako nam ne radi privreda i ako privredu ne guramo maksimalno dobro, maksimalno posvećeno, a ne možemo da pričamo o bilo čemu drugome. Tako da, zato je važno ovo i videli ste da ima i individualnih priključaka, dakle radi se gasovodna mreža od Novog Slankamena, od Čortanovaca, naravno Inđije i industrijske zone i svega ostaloga, tako da stvarno što se tiče gasnih instalacija i proširenja gasne mreže ide punim kapacitetom.